Radeta, gospodin Pavlović Dušan. Zahvaljujem. Ja bih rekao da i ovaj zakon, kao i prethodni zakon iz 2011. godine, koga sada menjamo, smo dobili bez nekoliko veoma važnih informacija, a te informacije su vezane za to šta se desilo u prethodnom periodu što je dovelo do ovih promena. Doduše, ministarka je pomenula u dve reči da su one promene iz 2011. godine koje su omogućile opštinama da dobiju, lokalnim samoupravama da dobiju daleko više novca nego što su imale ranije, uglavnom potrošeno na tekuću potrošnju, imale su negativni efekat po budžetski deficit, ostavile su Republiku bez velikog dela prihoda, to sad ja dodem. Tako da je, između ostalog, to bio jedan od razloga što je Republika morala da se dodatno zadužuje od 2011. godine pa na ovamo. Dakle, tada smo menjali zakon bez analize na šta se te pare mogu trošiti ili šta je bilo ranije što je dovelo do toga. Sad ja mislim takođe da ostajemo bez analize, osim ovoga što je ministarka pomenula u jednu ili dve rečenice. Recimo, daću vam jedan ovako interesantan, veoma kratka interesantna primera koje pokazuju kako su opštine trošile novac u zadnjih nekoliko godina. Recimo, u opštini Pećinci postoje savet za privredu i privredni savet. To su dva saveta. U 2014. godini na ime članstva u savetu isplaćivalo se po 35.000 dinara po čoveku. Da li je to nešto što spada u lokalni razvoj, u delatnost rada lokalne samouprave? Pa onda verovatno ste čuli onaj čuveni primer iz Bačkog Petrovca. Postojala komisija za uništavanje pečata i štambilja. Takođe, svako ko je bio zaposlen u lokalnoj samoupravi imao je svoju platu, koje nisu male, 60, 70, 80 hiljada dinara i više, a onda još dobija po 20, 30, 40 hiljada dinara u komisiji koja ne radi ništa. Ovo su inače podaci iz izveštaja državnog revizora, dakle nisu nikakve glasine, sve ima dokumentovano, ima još mnogo primera, dakle neću da pomenjem. Bilo bi dobro kada bi u buduće ovakve zakone, pogotovo zakone koje se tiču trošenja novca, pošto to nije naš novac koji trošimo ovde, ni te opštine, mi sad kažemo kao država se odriče jednog dela pa daje opštinama, to nije ni državni novac, niti je novac lokalnih samouprava, to je novac građana ove zemlje i oni bi trebalo da imaju nekakav dokumentovan prilog o tome kako se troši njihov novac. I sad, kao što znamo, mene interesuje, možda ministarka može i na to da odgovori, pre nego što je ona došla na ovu funkciju, najavljivano je da je u dogovoru sa MMF-om raspodela koja treba da bude usvojena 50-50. To je, dakle, i već je bio pripremljen zakon, koliko ja znam, dakle, 50% od prihoda od poreza na dohodak je bi ostalo opštinama, a 50% bi išlo Republici. Onda je to promenjeno u ove malo, da kažem, blaže brojke, tako da je opštinama zaista smanjeno, ali ne toliko puno i drastično kao što je u toj prvoj originalnoj verziji se desilo. Mene interesuje šta se desilo umeđu vremenu, to je da li je postala neka analiza vaša ili neke grupe, analiza neke grupe na koju ste se oslonili, što je dovelo do toga da mislite da bi ovaj procenat, odnosno udeo, morao da ostane daleko manji nego što je bilo najavljivano. Ako postoji takva analiza, bilo bi dobro da i mi vidimo ovde dokumentovano na papiru, ako ne, onda barem da nam nešto kažete o tome. Šta inače treba da radimo kada razmišljamo o tome kako pravimo budžet, pa i pitanje o toga kako raspodeljujemo budžet između različitih organa vlasti? Recimo, ako negde, veoma slično kao i kada pravite kućni budžet, veoma slično. Ako negde hoćete da smanjite, morate da vidite gde ćete da povećate. A tu gde povećavate, morate da vidite da li ćete nekoga da oštetite. Da li će sada, recimo, da se desi da opštine, kada im se smanji jedan deo prihoda, da povećaju neke druge prihode koje imaju, pa da onda naprave haos na nekom drugom mestu koje u ovom trenutku ne može da se još jasno vidi. Tako nešto, neka vrsta takve analize mora da postoji. Ministarka je najavila ove zakone o taksama i kako beše drugi,
Tako je. To je jako dobro, dakle, da se zna unapred koliko onda opštine mogu, recimo, da povećavaju firmarine da bi nadoknadili gubitke koje su im stvoreni ovakvim zakonom. Ali dok toga nema, bilo bi dobro da se zna šta se očekuje da se desi. I druga stvar, kada se negde, govorim još uvijek o principima toga kako se pravi budžet i kako se raspodeljuju sredstva između raznih nivoa vlasti, kada treba negde da smanjujete, zato što vam na nekom drugom mestu treba više, da li može na tom drugom mestu moglo da se dođe do nekih drugih ušteda? Drugim rečima, Republika, pošto ima problema sa deficitom, sada hoće da vrati jedan deo prihoda koji je izgubila 2011. godine, dobro. A da li je Republika mogla da smanji na nekim drugim mestima svoje rashode koji su mnogo besmisleniji ili mnogo više politički obojeni umesto da uzima opštinama? Ja ću da vam dam jedan podatak, inače, koji je nedavno izašao u jednom dokumentu koju je radila Koalicija za decentralizaciju, koja je merila ukupan nivo odnosa, odnosno udela lokalnih i centralnih vlasti u javnim prihodima. Učešće lokalnih vlasti u javnim prihodima je samo 11,7%, za razliku od nekih drugih evropskih zemalja da je daleko više. I ono pada. Znači, 2012. je bilo 17,7, 2015. je 11,7. To su njihovi podaci rađeno u saradnji sa USAID-om. Dakle, da li je, pitanje da ponovim još jedan put, da li je možda trebalo Republika, pošto vi ste takođe ministarka vlade Republike Srbije, pa i o tome verovatno treba da se diskute na vladi, da li je vlada možda trebalo da vidi da li je neke druge uštede mogli da napravi pre nego što ukorači u redistribuciju sredstava i uzimanja dela sredstava opštinama da bi Republika imala više. Recimo, daću vam opet nekoliko primjera. Aerodrom Nikola Tesla u zadnje 3 godine zaposlio 52 ljudi bez odobrenja vlade i još oko dodatnih 700 prema ugovoru o privremenim poslovima. Šta misle, da li se znači treba da uzimamo opštinama novac da bismo zapošljavali ljude na takav način? Ovo je stranačko zapošljavanje. Da li je moguće da aerodromu odjedanput treba toliko novih ljudi? Javna i državna preduzeća, čuveno preduzeće RTB Bor, napravio gubitak u 2014. i 2015. godini 100 miliona evra, ok, dobro, dešava se, napravi preduzeće gubitak, ali direktor ostane na radnom mestu na kojem je bio. Dakle, direktor koji je napravio gubitak ostane na tom istom mestu posle 100 miliona evra gubitka. Znate, kada nekoga ko ošteti budžet Republike Srbije za 100 miliona evra i uzme faktički građanima novac iz džepa, ostane na radnom mestu na kome je bio kad je taj gubitak nastao, to je kao da mu dajete nagradu zato što je to radio. I on će to da nastavi da radi kasnije. Znači, ne znam da li javno zna, to preduzeće je pod kraj ili početkom ove godine dobilo oprost duga u iznosu od 900 miliona evra. Šta bi se desilo kada bismo imali malo odgovornija javna preduzeća i državna preduzeća koja ne prave ovakve gubitke, onda možda ne bi trebalo da se opštinama uzima ništa. Ima i nekih uspešnih, kako premijer kaže, uspešnih ekonomskih priča u našoj zemlji. Recimo Air Srbija. Ok, radi preduzeće, super, leti na sve strane, dobro je, putujem jasnije takođe. Ali recimo to preduzeće dobilo u prošle godine subvencije od 45 miliona evra. Zašto u uspešnoj ekonomskoj priči treba subvencija od 45 miliona evra? Ili možda nije toliko uspešno, ali ako nije uspešno, onda hajde da radimo s njim isto ono što radimo i sa svim preduzećima koja nisu uspešna. Dakle, ako može ministarka da odgovori i na taj skup pitanja, da li je bilo u vladi razgovor o tome, da li je moguće na nekim drugim mestima koje se tiču razbacivanja subvencijama, koje se tiču stranačkog zapošljavanja, smanjiti, da bismo onda manje smanjili opštinama koje inače u odnosu na evropske standarde dobijaju mnogo niže. Hvala. Hvala gospodine Pavloviću. Gospodin Jokić Mihajlo.